Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i ove nedelje nastavljamo da pričamo o aktualnim političkim dešavanjima. Moj gost večeras, gospodin Aleksandar Marković, narodni poslanik, dugo nije bio u emisiji. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, Tina, hvala što si me pozvala u tvoju emisiju i ja mislim, sad kad si rekla dugo nisam bio, mislim da je prošlo oko godinu dana. Da, pa smo nešto pre emisije razgovarali da uvek u isto vreme nekako dođete kod nas. Nekako s proleća, jel? Da, nekako s proleća. Da. I doneli ste neke dokumente koje ćemo i kasnije videti u vezi sa ponašanjem opozicije u Srbiji svake subote i to je negde tema od koje bih ja krenula, ovi događaji od prošle nedelje, dakle upad u Skupštinu, Narodnu skupštinu Republike Srbije kada je održavana sjednica za rodnu ravnopravnost i napad na dame. To nije nešto što je strano Bošku Obradoviću, a vi ste izjavili čak zašto sada ne krene malo na muškarce, mislim, da pokaže... Pa, koliko je jako stvar. Digresija mala s početka. Nije u pitanju bio upad u Narodnu skupštinu, već u Skupštinu grada Beograda. U Skupštinu grada, dakle, ja se izvinjavam. Oni su pokušali da upadnu u Gradsku skupštinu, ali naše dame su pak pokazali jedan zaista izvanredan stepen hrabrosti i spremnosti da se odupru takvom jednom ponašanju i na svu sreću napad im nije uspeo, dakle nisu uspeli da upadnu, da lome, da divljaju, što oni inače rade. Isprečeni su u tom svom, da kažem, pokušaju, a kada ste rekli da Boško Obradoviću i ostalima iz tog saveza, njega apostrofiram zato što je on trenutno predsedavajući tog predsedništva, tog saveza za Srbiju ili kako se već zove ta titula. Oni valjda imaju to rotiranje na čelu predsedavajućeg. Ja mislim da Boško Obradović tokom ovog meseca vrši tu funkciju i zato ga i apostrofiram ovom prilikom. Da, upravo ste, tweetovao sam, dakle, kada sam čuo da će on tokom aprila biti predsedavajući tog Saveza za Srbiju, tvitovao sam jednu poruku ženama, otprilike: žene, čuvajte se sada. Dakle, kao da sam pretpostavio šta će se dešava sve tokom ovog meseca kada on vrši to predsedavanje. I potpuno ste u pravu, njemu to nije strano. Dakle, on iz, da kažem, dana u dan, odnosno iz nedelje u nedelju, pokušava da na različite načine pošalje neku političku poruku koju ja, iskren da budem, potpuno ne razumem. Dakle, ne razumem taj jezik mržnje, ne razumem to ponašanje, to divljanje, taj haos koji po svaku cenu hoće da naprave, da izazovu, dakle, i političku nestabilnost, ali i sve druge neke vidove incidenata. I nekako uvek žene, i novinarke, on je počeo stvari da se ponašao sa novinarkom. Da, to mu je jako interesantno. Pa setite se samo izborne noći još 2016. godine, kada je bio onaj upad u Republičku izbornu komisiju, kada je takođe nastradala upravo žena. Dakle, Pejčić Maja, ja mislim da se zove članica Republičke izborne komisije, koju je Boško Obradović tamo napadao ili, ja mislim, čak i fizički povredio. Setite se samo napada ispred zgrade televizije Pink. Dakle, na onom njihovom protestu, kada su opet stradale žene, dakle, Gordana Uzelac, novinarka, i Mara Dragović, ako se ne varam. Setite se napada na Maju Gojković u parlamentu, dakle, u njenoj kancelariji, u njenom kabinetu je napopa imala i onu modricu koju je pokazivala. Setite se, dobro, nije reč o napadu na žene, ali setite se napada na Aleksandra Martinovića kao šefa poslaničke grupe na sednici administrativnog odbora. Dakle, očigledno da je nasilje politika Boška Obradovića, dakle, koga mi zovemo Ljotićevac. I zašto ga zovemo Ljotićevac? Ište mi objasniti, to je nešto sledeće moje pitanje, ali ovaj šovinistički pristup je ovako jako interesantan, da se takva osoba kvalifikuje da bude, dakle, vođa bilo čega, a mi vidimo ovdje on polako preuzima vođstvo nad protestima, da, što je jako interesantno. Pa da, interesantno je da su ostali, da kažem, vođe ili lideri, takozvani lideri te opozicije, dozvolili upravo njemu da ponese, da kažem, primat u toj njihovoj organizaciji. Međutim, postavlja se logično pitanje otkud on uopšte tu. Dakle, meni zaista nije jasno odakle jedan izraziti... Ali ako je karakter, on je, ako se sećate, 2012. i bio čak i blizak, pokušavao da bude blizak Srpskom naprednom strankom u jednom trenutku. Pa,
ja se baš iskreno da budem i ne sećam da je on... Bila je neka vrsta koketiranja, kako bih rekla, politička. Naginjao, da kažem, ka nama u tom smislu. Možda se nudio. Nije ništa loše pričao. Možda je želeo da ga mi primimo u neku vrstu saveza. Možda je to na neki način neuzvraćena ljubav, pa odakle je frustracija. Ali što želim da kažem? Dakle, on kao izraziti desničar, kao možda u ovom trenutku i najekstremniji desničar na srpskoj političkoj sceni, u savezu sa izrazitim, na primjer, levičarem poput Borka Stefanovića ili ostalih. Dakle, on koji je do samo pre godinu dana, dakle, ja ću vas podsjetiti na izbore za Skupštinu grada Beograda koji su održani prošle godine, njegova kampanja, doduše on je tad bio u koaliciji sa onim Radulovićem, dosta je bilo ako ga se sećate, njegova kampanja je bazirana bila na jednoj krilatici koja se zvala da ovi odu, a da se ovi ne vrate. To da se ovi ne vrate, tu je mislio upravo na Đilasa. Tu je mislio upravo na Demokratsku stranku i na sve ostale sa kojima je danas u koaliciji. Dakle, to je za mene jedna potpuna, ja sam jednom prilikom iz Skupštine rekao, kupus koalicija. Dakle, koalicija svega onako skoca i konopca što se skupilo u taj takozvani Savez za Srbiju. To je nešto što treba prosto građanima objasniti. Dakle, imamo posla sa ljudima koji su vršili vlast u ovoj zemlji jako dugo. Dakle, 12 godina vodili zemlju, vodili je u propast, opljačkali Srbiju, uništili sve što su mogli da unište u Srbiji. I onda su pali s vlasti i danas pokušavaju ovim protestima na ulici, dakle, da se vrate na vlast, da nastave svoje lično obogaćenje. Jer, podsjetit ću, dok su oni vodili zemlju, narod je bio sve siromašniji i siromašniji, a oni sve bogatiji i bogatiji. I oni bi sada želeli da se vrate na vlast, da nastave svoje obogaćenje, ali kako? Ne izborima. Ne na onaj način kako je to normalno, kako je logično. Dakle, kandiduj se, izađi na izbore, osvoji vlast, niko nema ništa protiv. Oni to neće jer znaju da nemaju podršku naroda, dakle, znaju da nemaju šta da traže na izborima i onda pokušavaju da preko ulice i što je najopasnije, dakle, a postoje ozbiljne indicije, dakle, da imaju i izvesne, da kažem, podrške s polja iz nekih različitih centara. Dakle, i onda da izazovu nekakav scenario, da li je to makedonski scenario, ukrajinski ili bilo kakav. Dakle, imamo izjavu Boška Obradovića koju su mediji preneli, dakle, da mu je potrebno nekoliko razbijenih glava, da želi da pravi novi Majdan u Srbiji. Dakle, dosta medija je to prenulo i javnost je, da kažem, sa razlogom zabrinuta kakav to novi Majdan, da li ljudi znaju uopšte šta je Majdan. Majdan je izraz koji je bio aktualan u ukrajinskoj krizi, dakle, koja je izazvala građanski rat u Ukrajini 2014. godine. Dakle, da li je to ono što nam Boško Obradović sprema? Kad kažete Ljotićevac, evo, pomenuli ste malo prve, pa čisto doneli ste i da potkripite tu tvrdnju. Pa da, ja primećujem da on pokušava na neki način da opere tu svoju kolektivno se izrazim, da opere tu svoju biografiju, dakle, kada mu mi spočitavamo, dakle, što sa skupštinske govornice, što ovako u javnosti, da je Ljotićevac i da je blizak čak fašističkoj ideologiji, dakle, on pokušava da to negira. Ja sad ovdje ispred sebe imam, dakle, u pitanju je časopis Nova iskra. Nova iskra, pa naslov je Nova iskra u Čačku. Na dan Svetog Ilije 2001. godine, ja sad ne znam da li se ovo vidi, da li se vidi dobro, na dan Svetog Ilije 2001. godine u punoj sali dramskog studija Doma kulture u Čačku održana je tribina Nove iskre, Dimitrije Ljotić i Novo doba. A ujedno i predstavljeni izdavačkog preduzeća o toj temi, ali i o drugim aktualnim političkim društvenim pitanjima sa osvrtom na istorijski put zbora, dakle, to je organizacija koju je vodio Dimitrije Ljotić, govorili su Ivan Stojanović, Ljiljana Ponjović, Zoran Pavlović, Dejan Maksimović i Boško Obradović, koji je bio i domaćin programa. Dakle, to je bilo 2001. godine. Pa kaže, predstavljanje Nove iskre u Vršcu, u organizaciji Srpskog pravoslavnog društva, otadžbina u Vršcu je 3. aprila 2001. godine u sali Gradske biblioteke svoje izdanja predstavila Nova iskra. Pored toga bilo je reči i o mnogim istorijskim pitanjima vezanih za delovanje pokreta Zbor, kao i za drugi svjetski rat. Na pitanja prisutnih odgovarali su Ljiljana Ponjović, Boško Obradović opet. Dobro, oni u to vreme imaju tribine gde je govorio o vrednostima pravoslavne vere, dakle, i svega. Prosto nevjerovatno da se sada potpuno zaokrene priča u nešto drugo. Ovo je izdanje Nove iskre,
broj 64, januar-mart 2001. godine, potpisnik jednog velikog teksta, takozvani neki koncept novog patriotizma, ko zna šta je u pitanju, je Boško Obradović. Dakle, tu se radi o onom klasičnom licemerju, dakle, kada vi ovde govorite o nekim vrednostima, a sa druge strane negirate to svojim ponašanjem i uopšte ono što želim da pokažem, ovo je časopis Nova Iskra koji na svojoj naslovnoj strani ima Dimitrija Ljotića. Ovo je, dakle, mislim da je u pitanju oktobar 2001. godine. Dakle, na naslovnoj strani ovaj časopis za koga piše Boško Obradović konstantno, ima Dimitrija Ljotića. I još jedna stvar, samo, i mislim da smo time sve rekli, dakle, u subotu 28. aprila 2001. godine u Bogorodičnoj crkvi u Zemunu u 10:30 davat ćemo pomen Dimitriju Ljotiću. Redakcija lista Nova Iskra. Dakle, Boško Obradović godinama piše i brani ideje Dimitrija Ljotića. I danas nas iz Srpske napredne stranke optužuje da smo lažovi kada kažemo da je on Ljotićevac. Šta je ovde laž? Kad je on lagao? Da li tada kada je pisao za časopis Novu Iskru, kada je branio ideje Dimitrija Ljotića iz Bora, ili danas kada pokušava da se predstavi kao nekakav evropejac, ne znam šta, evrofanatik, demokrata? Sad, ono što jeste strašno je što je jedini cilj delovanja opozicije u Srbiji u ovom trenutku stvaranje incidenata, radi incidenata, dakle, bez ikakvog reda, bez ikakvog cilja, bez ikakve ideje i programa, ali ono što jeste opasno je što se uvlače mladi ljudi u celu priču, njima je negde i najlakše manipulisati, verovatno im se obećava sve i svašta za uzvrat, a na kraju zapravo su lideri opozicije sami sebi bitni u ovoj priči, oni će vrlo brzo i zaboraviti te mlade ljude. A tu ste potpuno u pravu kada ste rekli, dakle, da je mladim ljudima negde možda i najlakše manipulisati. Jer što ih i ranije zaboravljaju. Ali ono što je meni lično na neki način drago, drago mi je što su ta deca, da kažem, koja su bila uhapšena na onom protestu ispred zgrade RTS-a, puštena. Na taj način je država poslala i jasnu poruku, dakle, nemojte dozvoliti sebi da vas potroše političari, dakle, i ljudi koji nemaju nikakvu ideju i kojima ni na koji način nije stalo do vas. Dakle, nemojte zarad njihovih političkih ciljeva, sebičnih političkih ciljeva, dozvoliti da budete njihovo oruđe. A pokušali su da spinuju kako neće biti pušteni. A gde su oni bili u tom trenutku? Razbežali su se svi ko je god mogao negde. Đilas je pobegao za Vašington, valja, ili pre toga za London. Da, oni su jednom trenutku otišli svuda po svetu, što po Evropi, što po Americi. Svi junaci, kako kaže, nikom ponikoše. Svi su se razbežali. I da kukaju da je ovde teška situacija i da je nemogući su izbori i nemogući na pošten način, ne znam, doći do toga. Pa evo, pogledajte, molim vas, mislim, da tek oni pričaju o poštenju, prosto samo to je... Dakle, u Vašington. Otvoreno govorio o uzgled budu rečeno, dakle, on je tamo drvlje i kamenje bacao na Srbiju i na građane i na vlast i tako dalje. Ali on je izjavio u Americi da izbori u ovoj atmosferi verovatno bi doveli do incidenata i žrtva. Dakle, on ovde otvoreno priziva neke žrtve i vraćam se na vaše pitanje kada je reč o incidentima. Da, njihov cilj i jeste da po svaku moguću cenu izazovu neko krvoproliće, izazovu incident, a onda bi optužili vlast i policiju kako ih mi bijemo, kako ih mi ne znam šta radimo. Dakle, a oni su, bože moji, borci za demokratiju i borci za slobodu govora i tako dalje. A pritom ne razmišljaju ljudima koji su oko njih i koji podržavaju tu priču tim mladim ljudima, jer oni će se skloniti u svakom trenutku kod svojih prijatelja u svet. A šta se dešava sa mladim ljudima? Naravno, Đilas će pobeći, kao što je i prošli put pobegao za London. Jeremić će pobeći isto već gde stigne. Prošli put je otišao, ja mislim, u Beč, pa je odatle iz Beča slao neke poruke. On i danas nije tu. Ja mislim, na Twitteru smo na njegovoj nekoj društvenoj mreži je osvanulo da je na nekoj bejzbol utakmici u Americi, u St. Louisu i tako je. Dakle, ne znam samo odakle mu novac za sve to šetkanje po svetu i za ta putovanja. Verovatno bi trebalo pitati onog njegovog prijatelja koji je
uzgred bude rečeno osuđen ovih dana u Americi, Patrika Hoa, od koga je Jeremić dobijao novac, dakle to se zna, po dva osnova, dakle i za njegovu tu nevladinu organizaciju, dakle i u pitanju su ozbiljan novac i ozbiljne hiljade, stotine hiljada, a čak možda i miliona dolara. Hoće li nekad odgovarati ti ljudi pa, za to što rade Obradović, Đilas, Jeremić, cijela ekipa? Tu sad dolazimo o tome što oni rade, ali... Tu sad, ako me pitate da li će odgovarati za sve ovo što rade na mitinzima i te provokacije koje su svakodnevne i ti pokušaj izazivanja incidenata, dakle, ja ono što mogu da kažem, to je da će država reagovati. Reagovati ako bude nasilja, ako bude krvoprolića, ako bude haosa. Dakle, ja na ovaj način želim da apelujem i na njih, dakle, da se okanu takvih suludih ideja. Dakle, ne mogu da prenebregnem i pisanje medija o tome da je Boško Obradović rekao kako u jednoj prilici kako mu trebaju razbijene glave na mitinzima. Dakle, ne bi li posle toga optužio vlast, ali sama ideja je vrlo opasna. Dakle, i toga se ja najviše pribojavam, dakle, da će uspeti donekle u svom cilju da izazove incident pošto poto. Ne mislim ja da oni imaju snagu, da ne znam šta urade. Dakle, oni su svoju snagu demonstrirali nekoliko puta do sada. Dakle, njih nema, čak ni u gradu Beogradu, to je nekoliko hiljada ljudi koji se skupe na tim njihovim protestima. Dakle, ovdje se samo radi o tome da građani ne treba da pokleknu i ne treba da dozvole da budu oruđe u njihovim rukama. Da se razumemo, svako ima pravo da protestuje. Protest je jedan demokratski čin. To je jedan izraz volje, dakle, mogu slobodno da kažem civilizacijsko jedno dostignuće, svako ima pravo da protestuje, da iskaže neko svoje nezadovoljstvo. I svima treba omogućiti da protestuju. Ali dok su protesti u skladu sa zakonom, dok su protesti nenasilni, dok su mirni i dok nema narušavanja javnog reda i mira. Država Srbija danas nije ona ista Srbija iz 2000. godine. Dakle, Srbija danas je i snažna i jaka i dostojanstvena i sasvim sigurno je da će sprečiti svaki pokušaj krvoprolića, izazivanja nereda, nasilja i svega. Što je nije rekao predsjednik Vučić, pa je pozvao 19. aprila da dođu svi ljudi na jedan miran skup u okviru kampanje Budućnost Srbije, dakle, svi ljudi koji su za normalnu i Srbiju koja je za normalnu i pristojnu, koja se mirno živi, bez incidenata da dođu. Ali da li se može verovati uopšte ljudima iz opozicije, sad se narod koji šeta subotom, da li može verovati nekome ko ode na utakmicu između dve subote, između dva protesta i pravi selfije i priča kako se u Srbiji loše živi? Znate šta, Jeremić je pokazao svoje licemerstvo nekoliko puta do sada. Dakle, ja mislim da njemu niko ozbiljan i ne veruje. Dakle, da li će biti incidenata ili ne. U ovom trenutku niko ne može da zna. Govorimo o 13. aprilu. Govorimo o 13. aprilu, dakle suboti. Jedino što možemo da apelujemo, a državni organi rade svoj posao, dakle i državni organi su se nekoliko puta izjasnili o tome i poslali vrlo jasnu poruku koja kaže nasilje nećemo tolerisati, dakle država Srbija neće nikakav oblik nasilja tolerisati i to je ono što je dobro. Dakle, s druge strane, rekli ste da je predsjednik Srbije pozvao građani da dođu 19. i ja sam siguran da će to biti jedan veličanstveni skup. Pre toga i Novi Sad. Pre toga je skup stranke u Novom Sadu, upravo ste. Ali kada je reč o 19. aprilu, siguran sam da će to biti demonstracija jedne pristojne i jedne uspešne Srbije. Dakle, tu će se okupiti ljudi koji žele da podrže Vučićev put, da podrže Srbiju koju vodi Aleksandar Vučić i da pošalju poruku i ovim drugima, evo možemo da se skupimo i nas 100.000 i neće biti razbijeno ni jedno staklo, neće ostati nikakav, izvinjavam se, nered, neće se ništa desiti, ali će poruka sa tog skupa otići, hoćemo modernu, pristojnu i uspešnu Srbiju i ta moderna, pristojna i uspešna Srbija će i pobediti na izborima na kojima oni najavljuju bojkot, a i to kada oni kažu kako se zalažu za bojkot, dakle, to je isto jedna prevara, dakle, imali ste prilike da mi smo kao poslanici Srpske napredne stranke nekoliko puta o tome pričali, dakle, to je lažni bojkot. Oni bojkotuju sednice parlamenta. Ne dolaze u salu u kojoj se skupština sastaje, ali zato ne bojkotuju
ni dnevnice, ni putne troškove, dakle, ni svoju platu. Pogotovo Boško Obradović, kome je država stan iznajmila, dakle. On živi danas u stanu koji mu plaća Narodna skupština Republike Srbije. I za to postoje dokazi, moram da vas pitam. Za to postoje dokazi, naravno da postoje dokazi. Administrativni odbor Narodne skupštine, podnesite zahtev, može da vam da takvu jednu informaciju. Dakle, Narodna skupština njemu plaća zakup stana i on živi u tom stanu. A s druge strane, bojkotuje tu istu Narodnu skupštinu, a prima urednu platu. To nije tako mala plata. Dakle, očigledno je da imamo posla sa ljudima koji... Ja ću se opet vratiti na 13. april i na subotu, jer nekako svi sada pričaju o tome i svi se, mislim, normalni ljudi se pribojavaju što može se dogodi tog dana, obzirom da su najavili da će, ne znam, kampovati ispred predsjedništva, da će da bojkotuju sve autoputeve, da će da stane Srbija u tom trenutku, tako je rečeno, i da će da ide ispred kuće funkcionera Srpske napredne stranke. Ja se bojim da ću biti dosadan ako ponovim još nekoliko puta. Dakle, šta? Država neće dozvoliti nikakvu vrstu ugrožavanja ničije slobode, ničijeg kretanja. U slučaju da reaguje država i da se nešto ozbiljnije desi, kako bi mogla da bude posljedica? Ja apsolutno nisam neko ko misli da može da bude nekih posljedica, ne znam kakvim. Prosto, država je dužna da zaštiti građane. Pa, znate šta, zamislite sad da svi izađemo koji smo nezadovoljni Boškom Obradovićem i Đilasom i Jeremićem i svima njima i da blokiramo put, pa znate koliko nas ima. Dakle, na izborima se jasno vidjelo koliko nas ima koji podržavamo i vladu Srbije i Aleksandra Vučića, a koliko ima njih. Zato oni i beže od izbora. Pa gde ste još, u kojoj normalnoj zemlji ste vidjeli da opozicija beži od izbora kao đavo od krsta? Dakle, oni neće izbore. Oni znaju da na izborima nemaju šta da... Pa da, oni recimo nemaju iskristalisan stav ni o Kosovu, jer Kosovo jeste tema koja je ovih dana... Nemaju oni stav ni o čemu. Ulazi u finiš. Nemaju oni iskristalisan stav ni o čemu. I taj njihov program, kako ga oni nazivaju, taj ugovor sa narodom, dogovor sa narodom itd. Ono je jedna prazna priča, ono su napisali da bi eto imali neki papir u rukama. Oni nemaju niti program, niti način da reše neki problem. Dogovor sa narodom koji su izdali prethodno. Pa naravno, dakle, ali opet kažem, znajući sve to, njima drugo ni ne preostaje, nego da pokušavaju na ulici da izazovu, da pritiskaju vlast, da pozivaju na ostavke i tako dalje. Ja opet kažem, izbori su jedino merodavno sredstvo za merenje koga narod podržava. Da li Aleksandra Vučića, da li opoziciju, kada kažem opoziciju, mislim ne mislim na celu opoziciju, dakle, jer oni nisu cela opozicija. Dakle, postoje opozicijone stranke poput Srpske radikalne stranke, poput Lige socijaldemokrate Vojvodine. Ne, neki koji neće da učestvuju uopšte u njihovim performansima. Liberalno-demokratske partije, oni su u skupštini, oni rade posao zbog kojih su i građani birali. Dakle, i ja, kada smo već kod skupštine... Pa i gospodin Aleksandar Šapić neće da učestvuje u... Da, koliko znam, i on i taj njegov pokret. Ali sad sam malo pre pričao o parlamentarnim strankama. Dakle, parlamentarnim na nivou Republike. I kada sam već na toj temi, dozvolit ćete mi da vam dam još neke podatke. Da, to stalno kukanje opozicije, da oni nisu zastupljeni ni u medijima, ni u skupštini, kada govore, ni bilo gde. Vi ste doneli podatke, je li tako? Da, ovo je vrlo zvaničan, dakle, podatak koji daje odgovor na pitanje da li oni imaju uslova u skupštini da obavljaju svoj posao ili nemaju. Dakle, iz ovoga će se jasno vidjeti da imaju. Ovo je presek aktivnosti narodnih poslanika u celom ovom mandatu, dakle, od kako je počeo mandat od juna 2016. godine pa do danas. I ovo je, da kažem, prvih 25 poslanika, najaktivnijih kao 25 poslanika, po broju govora. U 25 poslanika 18 je iz redova opozicije. Dakle, 18 od 25 su pripadnici opozicije. Dakle, tu je Vjerica Radeta, tu je Boško Obradović, evo ga Marko Đurišić, Zoran Živković, Radoslav Milojičić, to je Kena onaj, ako ga se sećate, Balša Božović, Saša Radulović, Miroslav Aleksić onaj, Aleksandra Jerkov, Nataša Jovanović, Srđan Nogo, Gordana Čomić, Goran Čirić, Branka Stamenković, Nemanja Šarović, Marinika Tepić, Đorđe Vukadinović. Dakle, od 25, 18 su predstavnici opozicije. Marinika je najglasnija, nekako nje uvek... Pa, ja mislim da će ona biti i potpredsjednik te Đilasove partije kad je formira, samo što nikako da je formira. Dakle, svega 7 je iz redova vladajuće većine, svega 5 iz Srpske napredne stranke. Dakle, Aleksandar Martinović je tu, Vladimir Orlić, Moja Malenkost je tu, Marko Atlagić,
i Aleksandra Tomić. Dakle, ovo govori da li oni u Skupštini imaju uslova za rad ili nemaju uslova za rad. Apsolutno imaju. Imaju sve vreme koje im je poslovnikom omogućeno. Dakle, i oni su ga vrlo, da kažem, efektivno i koristili. To ovi podaci govore. I ovo nisu podaci Srpske napredne stranke ili nečije privatne. Dakle, ovo su vrlo zvanični podaci. Dakle, ta priča o bojkotu, to je samo jedna, da kažem, kamuflaža. Unaprijed pripremljen alibi za poraz na izborima koji ih sasvim sigurno čeka. Dakle, i oni to znaju i zato pokušavaju da se opravdaju. Mi ste doneli neke fotografije zanimljive, ja sam ih videla pre emisije o ponašanju ljudi. Pa da, mislim da sam trebao na početku emisije kada smo pričali o ovom upadu u gradsku skupštinu. Prosto nije kasno ni sada, mislim da građani to treba da vide ako neko nije video. To je... Ja mislim da divljanje, slobodno tako mogu reći, ispred Skupštine grada. Evo ga i Boško Obradović tu u prvim redovima, evo ga i Đilas, dakle tu ruše one ograde zaštitne. Dakle, evo i ovo je jedan ludak koji ja ne želim ni da prokomentarišem šta on radi na ovoj slici, vrlo jasno se vidi. To je onaj isti ludak koji je zamahnuo na ženu. Gledao sam na televiziji jedan snimak koji je išao sa tog događaja, pa je onako zamahnuo rukom u cilju da je zaplaši, kao udarit će je, ili vrlo je hrabar, pa nasrće na žene. Dakle, kao što smo rekli, to nije prvi put da oni napadaju žene, tu je već mnogo primjera i za nas, ali opet kažem, dakle, oni su svjesni da ni na koji drugi način ne mogu ništa ozbiljno da urade. Dakle, nervoza koja je direktno dovela do i ovog upada u Skupštinu grada i onog svih ostalih njihovih, da kažem, nepočinstava, nervoza je suštinski krivac. Oni dobijaju istraživanja javnog mnjenja kao što su i objavljena u krajnjem slučaju pre nekoliko dana, posljednje istraživanje javnog mnjenja koje govori da je njihov rating u strmoglavom padu. Da, često govore da su ta istraživanja naručena, da ih Srpska napredna stranka naručuje. Pa dobro, oni mogu sada da pokušavaju da banalizuju, ali radi se o tome da oni vrlo dobro znaju kako stoje u narodu. Radi se o tome da znaju da su samo za nekoliko meseci uspeli sa dvocifrenog rezultata da padnu na ispod 10%, odnosno da su sad trenutno na jednocifrenom, svi oni, dakle, apsolutno ceo taj savez, i prosto ja negdje razumem da je... Sad se već cenzus dovodi u pitanje. Pa, naravno se dovodi. Pa ljudi neće ovo. Ljudi neće ovo. Dakle, postoje vjerovatno ljudi koji nisu zadovoljni. Imaju različite neka nezadovoljstva, imaju različite primetbe i tako da. Ali žele da te svoje zahteve i ta svoja nezadovoljstva artikulišu na jedan, da kažem, primeren i normalan način. Ovo nije ni primeren, ni normalan način. I prosto ljudi ovo neće. Ljudi beže od... Mislim, to su više dugo traje. To stvarno postaje više baš deplasirano. Ja bih da mi prokomentarišete ovu izjavu Sergeja Trifunovića, vođe pokreta slobodnih građana. Ja kad god izgovorim pokret slobodnih građana, ništa mi nije jasno koji su to građani koji nisu slobodni u Srbiji. Mislim, stvarno mi nije jasno. Izjavio je, ako protesti prestanu posle 13. aprila, ne budite depresivni, zaljuljali smo brod. Mislim, kakva je to izjava? Pa, iskreno da budem... On ne mora da bude depresivan, to je činjenica. Ja ne razumem. Mnogo njegovih izjava ne razumem. Potpuno iskren. Dakle, ne znam uopšte, je li on tu? Bio je na nekom skijanju? Da li u Americi ili negde? Zaista ne znam trenutno gde se nalazi, ali rekao i da se ništa strašno neće desiti, osim što će predsjednik Srbije da zaplače. Pa ja, ako mogu da konstatujem kakva je opozicija u Srbiji, ona i jeste negde za plakanje svakako. Mislim da će bi to bio možda razlog. Za plakanje svakako. Dakle, kada reču to izjave, stvarno ne razumem, kao što ni mnoga njegove ranije izjave ne razumem. Dakle, prosto način na koji mi iz Srpske napredne stranke doživljavamo politiku i način na koji se bavimo politikom je dijametralno suprotno od onoga što radi Ita i Sergej. Mislim, ove dve izjave su stvarno infantilne, prilično. Pa, hajde da ih podvedemo pod političko neiskustvo. Da budemo blagi prema njemu i da ih podvedemo kao političko neiskustvo, jer prosto mislim da je bespredmetno pričati o tome. Mada u tom istom istraživanju vidi se da je taj pokret oživeo malo, dakle, da je živ, daleko od toga da predstavlja neku opasnost na izborima ili slično. Ali vidi se da, za razliku od onog perioda kada je vodio Saša Janković, nije potpuno
zamro. Verovatno da je određen sloj birača njega doživeo kao nešto novo ili neko sveže lice, ali verujem da će upravo ovakvim izjavama stvari doći na svoje mesto. Odnosno da ga sve više i više ljudi neće razumeti u tome što on radi. A umeđu vremenu je Đilas izjavio Novoj Varoši kako predsednik Vučić pokušava da uvuče Srbiju u građanski rat. E, to jeste ozbiljna izjava, za razliku od ovih, i ozbiljna od jednog čovjeka koji se bavi politikom toliko dugo, bez obzira kako god. Ja sam sad u nedumici ko je pravi, da kažem, nalogodavac te njegove izjave. Da li možda Zaev, njegov prijatelj, premijer sada Severne Makedonije, kod koga je on bio u poseti tokom februara meseca. Ne znam samo o čemu su razgovarali, verovatno mu je Zaev mogao dati neki savjet kako se dolazi na vlast bez izbora. Taj isti Zaev koji ne propusti nijednu priliku da pošalje neku negativnu poruku prema Srbiji, prema vladi Srbije, prema srpskom narodu itd. I ona čuvena, da kažem, priča o Balkanskom paktu protiv Srbije u kojoj je viđen, dakle, i taj Zaev. Dakle, ali vidim da je on veliki prijatelj Dragana Đilasa, oni se posećuju, oni se savjetuju, a pritom Đilas kada je bio u poseti Severne Makedonije nije našao za shodno da se vidi sa predstavnicima Srba u Makedoniji, iako imamo brojnu srpsku zajednicu u Makedoniji koja je vrlo aktivna, dakle, nije našao za shodno, to mu toga nije interesovalo, nego je otišao kod svog prijatelja, pa je vjerojatno to posljedica ovakve njegove izjave, ili su mu to rekli njegovi prijatelji, podsjetit ću javnost da je bio skoro u Vašingtonu, gde se sastao sa... Pa da, zato mi privuka ovaj naslov koji ste doneli, da Amerika stoji iza protesta u... Pa znate šta? U Beogradu, koji je to deo? Ja ne mogu da tvrdim da baš Amerika stoji iza protesta, ali mi je vrlo simptomatično i vrlo mi je uznemirujuće kada vidimo da su lideri tog protesta, kažem lideri, mislim na onog formalnog organizatora, ta Jelena Anasonović ili kako se već zove. Mislite, ono nedavno ispijanje kafa zajedno? Pa da, evo, to su sastanci, to se piju kafe i između Jelene Anasonović i Katerina Virginija Valcak, ako sam dobro ja to... U fojeu hotela. Hilton, šta radi? Samo ako se ne varam, mislim da je u pitanju treći sekretar ambasade SAD-a, dakle Katerina Virginija Valcak. Šta ona radi sa formalnom organizatorkom protesta? Ja ne znam, ali moje je da pitam. Kao što sam i postavio pitanje, dakle, da li nadležni organi, da kažem, imaju saznanje o tome, da li posjeduju neke informacije, dakle, ne bi li javnost, da kažem, da se ne uznemirava javnost po tom pitanju. Dakle, da li nadležni organi imaju neke, i nadam se da ću dobiti odgovor u najskorije vreme, kada je reč o tome. Ali je očigledno da postoje određene indicije, dakle, i da iz određenih centara, dakle, nekih država stižu neki signali i da stižu neka tiha ili prećutna podrška ovim protestima i svemu ovome što se događa u Beogradu. I evo za kraj još jednom da ponovimo, dakle, 19. aprila Srpska napredna stranka će imati jedan miran, da kažem, skup u centru, tako, Beograda. Vi ćete biti tamo, evo, vi očekujete da će sve proći u najboljem redu, da neće sada opozicija izazvati i tamo neke incidente. I pitala bih vas još jedno pitanje samo, a to je izbori u Srbiji, da li su nam potrebni u ovom trenutku i kakve su šanse da se oni dogode, pošto si o tome često priča ovaj dan? Hajde da krenemo od izbora, dakle. Sasvim sam siguran da će onaj ko je, da kažem, najpozvaniji da donese odluku o izborima, a to je predsjednik Srbije i predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Mislim da nema potrebe da objašnjavam zašto je on najpozvaniji. Dakle, u pitanju je čovjek koji je dobio na lično ime, dakle, preko 2 miliona glasova, dakle, 55% na izborima. I čovjek koji ima najveći legitimitet da donese takvu odluku, to ukoliko neko osporava
Dakle, a mislim da nema nikog ko osporava. Dakle, sasvim sam siguran da će on doneti najispravniju odluku kada je reč o eventualnim vanrednim izborima, ali isto tako moram da kažem da smo mi vrlo blizu redovnog izbornog roka. Dakle, podsjetit ću da je 2020. Svakako izborna. I kada je reč o lokalnim izborima, dakle, izborima za odbornike Skupštine opština, Skupštine gradova i tako dalje, ali i kada je reč o parlamentarnim izborima. Srpska napredna stranka je spremna apsolutno za izbore u svakom trenutku. Dakle, što se nas tiče, mi možemo odmah na izbore i sasvim je sigurno, i mislim da svi znaju ko bi pobedio na tim izborima, i istraživanja su tu, da kažem, neumoljiva. Apsolutno se jasno vidi kome građani veruju. A vidit ćemo i 19. aprila, ali tako? Što se tiče 19. aprila, i opet kažem, u pitanju je jedan skup ljudi koji će pokazati dobru volju da podrže put kojim Srbija ide već nekoliko godina. Dakle, put koji je ucrtao Aleksandar Vučić, put kojim vodi Srbiju Aleksandar Vučić, i ako mene lično pitate, to je dobar put i to je jedini put u kome Srbija treba da teži. Sasvim siguran sam, analogno tome što sam malo pre rekao o volji naroda, sasvim siguran sam da ogromna većina građana Srbije podržava takav put. I sasvim sam siguran da će to biti jedan veličanstven skup. Kada kažem veličanstven, mislim i zbog toga što neće biti nikakvog incidenta, ali mislim i zbog broja ljudi, da će se na licu mesta videti koliko ljudi podržava Aleksandra Vučića i ono što Aleksandar Vučić radi i govori, a koliko ljudi podržava, da kažem, ove naše, neću da kažem protivnike, ali kažem neistomišljenike, eto. Hvala puno što ste bili moji gosti. Vidimo se posle svih tih događaja, pa da pričamo o nekim novim temama, da vidimo kako će se dalje i šta će se dešavati u Srbiji, eto, i posle ovog 13. aprila i posle 19. Eto. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.